Dobar dan, da li ste spremni za najnoviji Grand News? Mi jesmo, zato počinjemo odmah. Philip Plain i Tony su se takmičili ko će pre najnovijeg Rolsa da dobije. Jer su naručili obojica i kome će pre da stigne. Ona je prišla ovako i rekla sram te, bilo odvratno su ti te sise. Dragana Mirković ispričala nam je do sada neispričane priče o Lepoj Breni, Philipu Plainu, skupim automobilima i mnogim drugim stvarima. Dragana Mirković slovi za dobrog domaćina, pa nas je zanimalo kada će nas pozvati u svoj dvorac koji čeka otvaranje. Pa to je već na neki način gotovo, ali ja hoću da to bude toliko spremno za onaj grand opening, razumeš, da još malo prolongiram da biste stvarno imali onaj kompletan doživljaj i samo je to u pitanju, inače... Mnogo smo vredni, moram da vam kažem, mnogo smo toga uradili, preponosna sam. Mogu ovako da vam pokažem sa mog telefona, ali iz moje ruke. Ona je poreklom iz sela Vitezova Kasidola, a sada stvarno živi život princeze. Prvo, zahvaljujući mom Kasidolu, ja sam inače proglašena princezom ljubičarskih konjičkih igara. Zbog tih konjičkih igara i najveći broj pobednika tih viteških igara u Ljubičevu su baš iz Kasidola. I zato je selo dobilo ime selo Vitezova. Ja sam proglašena kad sam dobila kao počasni građanin mog dragog Požarevca. Proglašena sam i princezom konjičkih igara. Tako da ja, mene to nekako izgleda prati i to mi je stvarno toliko drago i to su mi divne uspomene, baš to vezano za moj grad. A što se tiče dvorca i Ebenfurta, to tek nam predstoje neke stvari. Nemojmo još o tome. Nikada nije marila za titule poput kraljice, strade i slično. Ne treba meni ni princeza ni kraljica. Ono što je najvažnije, ja najviše volim kad me zovu Dragana i kad mi kažu kako sam im draga, kako sam ista kao kad su me upoznali, sad zavisi kome je kada upoznao, neko pre 10 godina, neko pre 30, ali to moje kolege najbolje mogu da vam kažu koliko se ja u stvari nimalo nisam promenila, osim što nadam se da sam bar malo iskusnija, da sam nešto naučila u životu, ali generalno stvarno se nisam promenila, ne bih ni volela jer to ne bi bila ja, tako da nemojmo sa tim titulama, meni to baš nešto i ne prija. A kako svetske zvezde izgovaraju ime Dragana Mirković? Hey, Tony and Dragana Mirković, this is Dimitri Vegas. See y'all at DM Sad. Take care, guys. Lepo kažu Dragana, mada češće govore Dragana, ozbiljno, jer oni retko, ovi naši najbliži, oni su nekako naučili to da akcentuju Dragana, ali to njima nije prirodno i svi kažu Dragana Mirković. Izvinjavam se. Znači Mirković i onda kaže Mirković, a ja kao izvinjavaju se Mirković i tako. Ali Dragana najčešće je Dragana. Idemo jako, idemo jače, meni je dobro, a tebi da će. Njen statusni simbol su dobri automobili, a Dragana nam je otkrila da se njen suprug Toni za najnoviji model nadmetao sa Philipom Plainom. Moram da vam otkrim jednu ovako, nadam se da je simpatična tajna, ali Philip Plain i Tony su se takmičili ko će pre najnovijeg Rolsa da dobije, jer su naručili obojica i kome će pre da stigne. Tako da, tu smo negde bili, ne znam sad tačno ko je prvi uspeo, ali je to bilo mnogo simpatično. Zamislite, dva muškarca koji su zaljubljenici u automobile, Plaino non stop objavljuje na Instagramu samo automobili, tako da možete zamisliti njih dvojicu koji se takmiče ko će ga prvi dobiti. Sada će Plain zbog toga skuplje da joj naplati novu garderobu. Neće, da, ali ne, da, sjajan čovek, sjajan. Dragana je jedna od retkih pevačica koja je tokom karijere snimila film. Da li sada, pošto se druži sa svetski poznatim glumcima, možda planira da snimi novi film sa njima?
meni je neprijatno što su i ove velike naše zvezde bile u mom filmu, kamoli da zovem ove svetske zvezde, nemojte, to je sve previše za mene, najiskrenije, ali stvarno najiskrenije. Ja i dalje sam ono kao Alisa u zemlji čuda, ne znam šta mi se dešava, da li je moguće. Nisam ona. A da kojim slučajem nije Dragana Mirković, čiju karijeru sa ovih prostora bi volela da ima? Brena je žena koja je nevjerovatnu divnu karijeru imala, ima divnu porodicu, jako ima, kako da kažem, jedan kulturan život i način, odnosno života, sve je to onako, po mom mišljenju, kako treba. A ja to volim, to je moj način života i ja prosto poštujem i volim takve ličnosti. Druženje sa Brenom je nešto što je mnogo znači i žao joj je što nemaju više vremena da se posvete tom prijateljstvu. Mnogo nas divnih emocija vezuje, Stefan kad se rodio, maltene sam bila tu, mislim, tako da su to neke stvari koje se ne zaboravljaju, apsolutno. I ja ih jako volim kao porodicu, divna su porodica. Je li sad odgovara na poruku ili je dalje na jogi? A kad je ona... Poslala si joj poruku, a ona odgovara na jogi sam. ona je neverovatna. Znači, naše poruke su vrlo interesantne i kratke i duge, verujte mi, ali mislim ne mogu sad da je baš toliko ofiram, vrlo je slatka i vrlo je duhovita sa porukama, umem mnogo dobro da se nasmejem kad se one i ja dopisujemo. Otkrila je i da joj je žao što nije prisustvovala venčanju Filipa i Aleksandre Živojinović. Bolje, toliko mi je žao što sam bila sprečena da dođem na svadbu kod Filipa i kod Aleksandre. Zbog cele te porodice za koju sam jako vezana, mnogo mi je žao. Toniju takođe, mislim, ali hvala Bogu imamo popravni, Stefan će nam doći na red kad dođe. Imamo popravni i već se unapred radujem tomu. Da li mirno spavaš uče moje? A možda za koju godinu i Dragana napravi veselje i postane baba. Daleko je i ta priča da se on ženi. A kamoli ovo, znaš, ja se još malo tu provlačim, deca su mi mlađe, znaš. I onda se provlačim, svi misle da sam i ja mlađa, tako da, ne, to je sve divno i to, mislim, hvala dragom Bogu da i to dočekam i da toga bude, to je stvarno fantastično i radujem se unapred tome, ali kažem, nemoj da me požuruješ, molim te, Marko ima 18 godina, ne želim da se to još sada dešava. Posle duže pauze ponovo će zapevati za novu godinu, ali joj odvajanje od porodice uvek teško pada. Ja sam prvo za novu godinu na Koponiku, to mi je prvi put. Tako, na taj način i radujem se naravno, uvek se radujem druženju sa svojim publikom. E sada koliko mi je žao, zato ja nisam dugo radila dok su deca bila manja, jako retko sam radila za novu godinu, baš iz tog razloga. E sad kako su klinci porasli pa više nisu klinci pa odu oni sa svojim društvom da se provedu, kažem, e, onda idem i ja sa mojim publikom da se provedem za novu godinu. Ispalili mamu i idem ja pred... Da. Ali stvarno, sada kako i oni imaju svoje društvo i to je sasvim nešto prirodno i normalno, nekako se vraćam onim mojim početcima kad mi je publika, osim moje porodice naravno, bila najdraža i nekako jako, jako bliska. I sada je to opet taj neki period, što je negde valjda i prirodno, ne znam. Sama kao list na vetru, sama na ovom svetu. Pošto su deca već dovoljno odrasla da izlaze sa svojim društvom, ona će onda uživati u zimskim čarolijama sa svojim suprugom Tonijem. Mnogo dobar skijaš, samo da vam kažem. Ja naravno pojma nemam, nikada nisam ni probala. Da sam probala ranije, okej, ali gde sada? Mislim, nema šansi. Tako da, on će pre skijati, ali ponekad zna onako da me uvalja u sneg, jer mnogo je jači od mene, što jest. Kako su deca porasla pa mu valjda to nedostaje, pa ajde kao malu Draganu pljasa, baciš u sneg. Živim od sećanja na tebe.
Goca Tržan je jako srećna jer izlaze novi stikeri sa njenim likom. Pevačica nam je otkrila koliko joj je to zapravo interesantno. Ako progovorim, neće ni Dunava da me opere. Kada se negde pojavi, Goca Tržan mora sa svima da se pozdravi, jer je oduvek bila omiljena među kolegama i prijateljima. Jako na svadbi, da, i sa svima. Ali kada su javni događaj u pitanju, uvek se nađe neko ko može da joj priđe, pa da li je neko nekad iznervirao svojim pristupom. Mene nikad niko ne nervira. Previše sam ja cool da bi bila iznervirana zbog bilo čega u životu. E, nervirala me jedna idiotkinja, moram da priznam, i mislim da iz medija, ili tako neka koja se tako pa... Kad sam bila trudna, i pošto su mi grudi bile naravno ogromne, nisam imala šta se upakujem, pa sam obukla što sam znala, i ona je prišla ovako i rekla, sram te, bilo odvratno su ti te sise. Prvi put mi je bilo onako, drugi put je to isto uradila i čekaj me negde da je vidim da je lupim šamarčinu. Boljima se sudi, kletva je lepota. Kako muškarci reaguju na njene atribute? O njima ne smeta ništa. Mojim ništa ne smeta za sad. Ume često da na društvenim mrežama odbrusi hejterima i to je uvek bio njen zaštitni znak. Nikom ništa ne ume da prećuti. Ja sam samo čitala malo Twitter i videla na Twitteru neke budalaštine, znaš, ono, raspravljale su se da li ova ima hijaluron, ova nema, da li ova lepa, ja sam lepša, zato što sam prirodna. Mislim, moje mišljenje je da prirodna žena ne može biti ružna, mislim, i ako staviju se, ako se ne unakazi, mislim da žene koje su sebi ružne mogu biti najlepše na svetu, sebi su u ogledalu uvek ružne. I to je, mislim, čak meni niko ništa ružno nikad nije rekao, ali prosto daje ono, mind your own business, mislim, da prestavite da, ono, da virite u tuđe lonce i u tuđe hijaluronske filere. Zagrli, sad me jako zagrli. Njena ćerka Lena rešila je da bojkotuje medije i da svetla kamere prepusti mami. Bojkotuje, hvala dragom Bogu. Ne želi uopšte da bude poznata i ne želi uopšte da bude interesantna medijima, što je divno. Lažeš ti koji ja, da si dobro, to je folija. Koliko ljudi je do sada skinulo njene Viber stikere sa kojima je napravila pravu pometnju na društvenim mrežama? 140.000 paketa Viber stikera je skinuto do sada, za manje od mesec dana. Razmišljaš o nečem novo? Da. Da bi to moglo bude novo? Pa da, pravimo neke planove, pa neki malo, neke opet moje fore, znaš, nešto što ne znam. Moramo da razradimo ideju šta bi to bilo, mora bude tematski. Možda neki girl power paket. Od uvek je imala svoj stil oblačenja i nije od onih koji na modne revije dolaze skockani u modelima kreatora koji organizuju reviju. E, pa obukla sam ovaj, šta sam stigla, pravo ti kažem, jer mislim da ne treba da se previše modiram na modnoj reviji. Ima ovde ljudi koji to treba da rade, a ja treba dođem da pogledam reviju, ispuštujem svoju drugaricu i da idem kući kod prava gospođa. A da li kada nešto vidi na reviji, pomisli kako bi i njoj to dobro stajalo, a u stvari ne može da uvuče ni nogu, jer su modeli pravljeni za mršavice. Jezivo, bizarno. Pa ne, već kad vidim nešto, jasno mi je da li je nešto dobro ili nije, ali znaš kako je prokleto žensko, svašta bi da proba. Šta sam ti bila ja, ko sam ti bila ja, kako se zvalo ovo među nama. Možda će neki od modela da ponese u novom spotu koji sprema sa grupom TAP 011, koji je najavila za skorije vreme, pa oni koji vole Gocu, Ivanu i momke mogu da se raduju povratku dobro poznate družine. Dragi moji, to bi bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje Grand Newsa. Pratite nas i narednih dana u istim terminima i ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenja!